dana, a sada da uključimo našeg Filipa. Filipa Maksimovića. Filipe, dobro jutro. Upravo tako, drage kolege, dobro jutro, to su u novom jutru, divno izgledate, jako ste elegantni kao i moji jutrošnji gosti, jedna divna dama, onda ćemo damu predstaviti prvu, ona se zove Tatjana Strugar i profesionalni je upravnik stambene zajednice. Dobro jutro za vas. Dobro jutro, hvala na pozivu, odlično. Hvala vama što ste se odazvali i što ste jutro sa nama u novom jutru i naravno gospodin Vladan Jeremić, predsednik gradske opštine Zvezdara, na čijoj se teritoriji nalazimo, tačnije u Mirjevu, na Mirjevskom vencu, tačnije ispred broja 28. Pozdravimo sve Mirjevce, jutro sve zvezdarce. Opet ćemo reći ko živi na Zvezdari, je bliži zvezdama. Kako kaže upravo jedan od vaših najpoznatijih stanovnika, Ruška Jakić, koju mega, mega pozdravimo. Dobro jutro za vas. Dobro jutro. Gde smo i šta predstavljamo jutros? Dobro jutro, evo kao što ste rekli, danas smo ovde u Mirjevu ispred jedne stambene zajednice koja je ovako prilično velika kao što i vidite i drago mi je da je ovo jedan primer dobre prakse koju gradska opština Zvezdara ima sa stambenim zajednicama. Mi smo inače opština koja ima najveći broj registrovanih stambenih zajednica i shvatili smo da je jako važno da imamo dobru komunikaciju. Mi već dve godine organizujemo i sastanke sa upravnicima stambenih zajednica iz prostog razloga što želimo da iz prve ruke čujemo koja je to problematika i trudimo se onda da naravno u saradnji sa ostalim javnim, komunalnim, gradskim preduzećima i sekretarijatima rešimo bar po neki od tih problema. Ovo konkretno ovde danas je nešto što je gradska opština Zvezdara u okviru svojih statutarnih nadležnosti imala, dakle mogućnost, to je to takozvano uređenje međublokovskih površina i upravo na osnovu tih sastanaka koje smo imali i velike, da kažem, preduzimljivosti koja je pokazana od strane upravnice gospođe Strugar, mi smo opredelili sredstva, urađena je, potpuno je sanirana, dakle, ova pasarela, stepenište ovde, tako da ova stambena zajednica polako poprima pravi, da kažem, izgled. Naravno, tu ćemo saradnju nastaviti ne samo sa ovom stambenom zajednicom, nego i sa drugima. U toku su radovi na nekoliko lokacija na Konjarniku, na Medakoviću i ovde u Mirjevu, tako da mislim da je to nešto što je značajno, pre svega zbog naših sugrađana. Doći ćemo vam u goste, hvala vam puno za jutrošnje gostovanje, izvestite nas gospodin Vladan Jeremić, predsednik gradske opštine Zvezdara i doći ćemo sve to da propratimo što ste radili. Naravno. Puno hvala. Dobro jutro još jednom za vas. Ovde vidimo trenutno spremate da naslikate murale, obzirom da su sada trenutno grafiti. Tako je. To je predlog stanara ove zgrade da se ovde odrade murali kako bi se sprečili ovi grafiti. Inače, ova pasarela kada je rađena, to je, moram da kažem i da pohvalim stambenu zajednicu, veliko je njihovo angažovanje bilo da se uradi projekat, da se sa tim projektom dođe do predsednika opštine i da se u saradnji sa opštinom finansira, deo su finansirali stanari, deo je finansirala opština i zajedničkim snagama. Pasarela je sanirana, znači pločice postavljene, tako da rampa koja postoji ovde za invalide sada dobija svoju funkciju i sada konačno oni kada prelaze tu rampu mogu lepo da prođu ovom pasarelom. Takođe i stepenište koje je ovde povezano, koje koriste ne samo stanari ove zgrade, već s obzirom na blizinu ove autobuske stanice, ovde imamo sada mogućnost bezbedno da se spuste ljudi stepeništem koje bilo je potpuno uništeno, razrušeno, znači ovde nije bilo ni rukohvata, tako da te radove nastavljamo. Ovo je bitno da kažemo, stepenište vodi u garaže, stambene garaže i iza zgrade. I dalje vodi, tamo ima staza, vodi iza zgrade gde se nalazi naselje. Tamo se dalje nastavljaju radovi i mi nastavljamo našu saradnju sa gradskom opštinom Zvezdara i predsednikom opštine da uz pomoć stambene zajednice, znači deo angažmana i deo sredstava stambena zajednica, deo sredstava i angažmana opština u jednim lepim razgovorima. Puno vam hvala, predsedniče, još jednom puno hvala, izvestite nas, ja ću završiti kadar tako što ćemo evo pokazati, još jednom hvala puno, pozdrav za sve zvezdarce, evo tačno gde se nalazimo, malo i servisnih informacija za našu dragu Jovanu i našeg dragog Dasovića i za sve naše milione gledalaca, evo pogledajte, to je Mirjevski venac, izuzetno uređeno, svaka čast opštini Zvezdara i naravno završit ćemo ovde na zelenoj površini koja je izuzetno sređena i čista. Studio. Hvala Filipe puno na ovom uključenju.